Žao mi, ali ne možemo da vam pomognemo, gospodine Pavloviću. Firma u kojoj vi radite ne može da bude garant da biste vi zaista mogli da vratite kredit. Vi iznajmljujete stan, mislim, podstanar ste, nemate nikakvih nekretnina. Evo, po ovim tabelama ovde koje ja imam i po vašim ličnim primanjima, vi ne biste mogli da dobijete ni potrošački kredit od 5000 eura. A šta je tu smešno? Izvinite, ali ako me neko vidi da se ne osmehujem dok razgovaram sa klijentima, mogu bi da dobijem otkaz. Znate, ovo je ipak strana banka, to su pravila poslovanja. Jebi ga, brate.